prekovao s Anđelom. Aha, dobar je. Slobo, da li si pronašao kompromitujući materijal Kini nekad? Brate, evo ostavite mene mira. Šta se prezove pod kompromitujući materijal? Seksi poruka s drugim, seksi snima, golotinja, neka ovo. Nikad. Nije Kini, makar i preko kume, ako bi to bilo neophodno za očuvanje veze sa Slobom. Naravno. Idemo. Da, da, da. Šanse, ne. Nikada ne bih ubila nikome, ne bih nikada. To ti nemaš dole, gledaš. Evo ga prvi gost. Pozove sve ona nitelja u svetu da se udruže da glasaju za njega. Da uopšte ne budemo zajedni. Sve to se samo zadovoljavaju. Joj, slove, prizove. Ne, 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 što mi smo samo. Tu ćemo. Da, da, da. Kada ti se učestnica zadruge stvarno najviše dopada? Aj, sad. Nena. Bolje da popijemo. Aj, kako car, evo me da vera! Isto ti je kako, ako hoćeš da povratiš i